rizikovati. E, Koka, u prvoj rundi one su ti kao neiskusne, a onda, kad se otvore, pokazuje svoju lijepu i najbolju stranu. A što vole? Da li vole one kao iskusnije ili neiskusnije? Pa relativno ti je to, ali ipak bi ja išao na onu stranu, ipak ti one vole dečke, normalno, koji imaju spoznaje, koje bu izve ovako na pripadajuća mjesta, koje bude znak pažnje, fino ružicu nekakvu donese, ili kuć pa nekakav poklonček i tak. A normalno, i onda i seks je tu jedan od elemenata, ono. Ako nije dobar seks, Koka, ono, po gasu, prva šesta brzina i ode. Pa u ostalom, pođi od sebe. Pa kaj će tebi sad nekakav šmrko da ti njega učiš seksu? Pa kaj si autoškola u Pistrininu? Razviš? Pa kaj, pa Stipe Mesić isto se ženio, a i Milan, on zato stalno trči, gradonačelnik, da bi ulovio sebe. I on sebe traži. A žene... Žena ti, prije svega ljubav ti kod žena ide preko želuca. To je elemenat broj jedan. Broj dva elemenat je da je u seksu zadovoljna, tu negdje ti je i treći elemenat, ono, da joj je u društvu dobro. I da je ona uzela status u društvu, da je emancipirana, ali ipak traži ono muškoga, znaš, ono, kada ti pričam... Pa pođi opet od sebe. A da li vi volite više zrelije žene, iskusnije, ili one možda mlađe s manje iskustva? Pa dobro, može, autoškola, ajde, pa naučit ću je, pa kaj sad? Pa ne bom, sad ja bil nečovjek, mene su učile. I sad bi ja bil nekorektan da ne naučim i druge komade. Znači, prva djevojka vam je bila zrelija? Ne. Druga? 17. je bila Anka profesionalka, Koka. Ta je radila... Singerica ima 24 operacije, ovo je radila 804. To je ljubav da ti ne mrem opisati, to nije baš za televiziju, znaš, ono, ne mreš te, a imena i prezimena to pogotovo, to nije korektno. Ali uglavnom, lijepo je bilo. Uvijek. I još će. Još konzumirate seks? Po normalu, kak me tak neke možeš uopće pitati? Stara, odi, idemo doma k meni da ti pokažem iz prve ruke, pa kaj je tebi... Pa kak možeš me tak neka uopće pitati? Viagra, ne? Ma kaj ti je to? Kaj ti je Viagra? Jel ti koristiš plastičnjaka? Kaj će mi to, stara, znaš kako radi mašina? Ima takvih situacija da Koka veli, pa daj dosta više, jevo te čuk. Jevim Koka, pa tek sam ga u leru bacila, kaj viš da ga u šestu prebacim? Pa nemoj biti čuda. Uglavnom seks pokreće ljude. Imaš ono staru. Iz moje generacije, Beatles generacija, All You Need Is Love. Međutim, prenesi to u današnje vrijeme. Dobivaš jednu lijepu životnu činjenicu da je seks nešto što produhovi čovjeka, ujedno ga rastereti, a ujedno da nije seksa. Draga, pa nema tebe, nema mene. A ovo, apropo pedera i lezbača, ma dao bi im dole onaj otok jedan. Karajte se, ližite se, gurajte si auspuhe kaj gotovo hoćete, samo nemojte mi to biti u gradu za Gabrije, kužiš. A opet probaj sebe pitati. Kad ti nije lepo, evo, rekam vam ti jednu sekvencu, Koka. Ima godina i nešto. Idu dva komada i jedna drugoj priča, veli, stara, fraje me tak jučer izjebal da sam jedva do zahoda došla. Eto, pa kad to nije lepi primjer da ženska isto voli da je dobiva ono porciju. Pa pođi opet od sebe, pa daj ti nećeš nikakve izaći. Daj da ja tebe pitam.